Daleko od rodnog kraja sam putovala. U potocima sam spavala, upoznala mnoga doba, sunce izlazilo i zalazilo. Tražila sam baštu da nazovem domom. Čina se završavala dok je voda tekla. Nežni povetarac pozvao me je na izvor. Spavaj, umorna lutalice, tvoje putovanje je završeno. Neka ti plešuće latice zaslede san. U zoru sam pevušila melodiju dalekog potoka. Pesme noći su serenade mojih snova. Nežne dečakove suze uzburkale su vodu, uzburkavajući me više od bilo koje zvezdane sanote. Osvojio mi je venac od prošlih latica i budućeg duda. Prešla sam preko vela snova u svet krvi i mesa. Pred ljubavi koja sija iz njegovog željnog pogleda, poziv njegovog srca da ovaj trenutak ne propadne. Mačići i svici zovu moje srce da peva, ali meni je bila strana melodija stvaranja i nisam znala da sada ova melodija treba da počne. Dok se reka snova ulivala plavetnjila okeana. Svaki put kad bi kristalna mušica zamahnula krilima, činilo se malo starijih. Ali naučila sam ljudske puteve svakim posrnućem koji sam napravila. I oblaci konfuzije postaju kristalno jasni stihovima koje sam napisala. Kao što seme žudi za zemljom, a drveće za suncem, nekadašnja melodija u mom srcu pevala je. I uzvikivao je tvoje ime na svakoj žici koju je mogao da zazvoni. Sada ti predajem svoj san. Neka u tvom srcu pute vlažno proleće da ublaži tvoju žeću. Sada ti predajem svoje srce tebi, da se moje zakasnilo obećanje ispuni, još uvek sa tvojim poverenjem.